apsolutno nemam afinitete nikakve prema tome. Ona je matoru, ponašao se prema matori kao što je rekla sama. Ali ne možeš da znaš, stavim u sekundu, ne možeš da znaš. Ali nisi trebala da je dozvoliš uopšte da ti dolazi kod tebe, čao, kraj. To je odmah tvoja greška. U između ostalog. Ti odmah zna, ne možeš ti da se družiš s matorom koja je tog od predeljenja. Ali što je matora, voli žene. A nemoj to, pusti to, pa ti prvo iz svega znaš da te ne gleda kao prijateljicu. I znate u kom je kontekstu to pričano. Kad je krenulo da pokazuje, ja sam rekla da mi smeta. Razumiješ? I mi smo se udarili. Kako sjedimo jedna do druge, ona mene čačne, pa me ovako, pa piri mene u leđa. Razumiješ, sve to nešto čačka me. Da. Ja ignorišem. Da. Šta znam? I mi je povrijedilo što sam se ja prebasla za mjesto. Da. Ali nema veze, nešto pričam. Što sam povrijedila me i to je to. Ja i ona ne možem biti više prijatelj. Kad bi došlo do suđenja, mi kaže da nije mislila tako. Pa doće ti to, sigurno.